Oni su, inače njihovo ime je Kainovi sinovi, samo ime govori ko su. Uglavnom su Jevreji i drže skoro, odnosno kontrolišu ceo svetski kapital. I sad su oni primili jednog Vučića iz neke tamo Srbije da sa njim nešto oni razgovaraju. Tomu se mora, ako on ode, a već je nagovestio da ide, i ako ga oni prime, to je samo po sebi i za njega lično i za nas veliki događaj. Šta će iza toga biti? Da li će on dati Kosovo ako ga ovi stisnu? I da li će onda on ostati u tom atomskom skloništu, a onda da ovde opet u Srbiji počne treći svetski rat, kao što je počeo i prvi, to ćemo videti. Vidjet ćemo da li će Vučić uspeti da sačuva samo svoju guzu ili da sačuva i Srbiju i da Srbi uđu u onu zlatnu milijardu koja će ostati posle Trećeg svetskog rata ili će Srbija biti zbrisana sa zemlje. Tako da je to će se ubrzo znati i vidjet ćemo šta će od svega toga biti. Ali sama, mislim, on se jel da razmeće koga je sve primio, ali kad on izađe sa onim spiskom, koliko je puta bio kod Kineza, kod Xi Jinpinga, koliko puta kod Putina, da ne ređem ove evropske. Kako on to postiže? I oni dolazili ovde. I oni dolaze ovde. E sad, reći ću još nešto, što će ovako zazvučati možda malo blesavo. Mislim da je njegova majka je Jevrejka, Angelina. Jer ako je ona sestra majci Siniše Malog, a Mali je Klein, pa su oni, to su Jevreji koji su od Klein prešli u Mali, onda je, iako u predsjedništvu Srbije sedi oko 50-ak Mosadovaca, iako jedna uticajna jevrejska kompanija radi za njega marketing, onda sve postaje malo jasnije. E sada, koliko će to nas da košta, koliko će, to ćemo isto da vidimo. Da li to Vučić samo radi za sebe i naravno za svoju porodicu i svoje bliže saradnike ili misli i na Srbiju. To će se uskoro i to znati, možda već do proleća. Dobro, a da li misliš da mi možemo sada da vratimo to što je nama oteto? Naprimer Kosovo, da li možemo nešto da uradimo sada? Izgubili smo skoro sve. Postavlja se pitanje šta, malte ne, može da bude kviz pitanje šta to Srbija još ima na Kosovu, sem crkava, naroda, naravno, obrazovanja i zdravstva. I to, da kažem, u ograničenom smislu. Ja evo mogu da savjetujem Vučiću, koji će, verovatno, on mene isto pomno prati, ne znam da li je i on učestvovao, da li je dao nalog Timofeju da me sklone, ali evo, reći ću mu krajnje, daći mu krajnje dobronameran savjet. Ja bih, ako on ide tamo u to atomsko sklonište ispod Bele kuće, da njima kaže, dajte nam Kosovo, neka ostanu sve američke baze na Kosovu, ali vratite nama Kosovo, iako može da ne ulazimo u NATO.
a da američke baze ostanu na Kosovu. Ja mislim da bi on tako trebalo da krene u te ove pregovore, e sad koliko će u tome uspeti, to će se videti. Ali ja da sam na njegovom mestu, ja bi Kajinovim sinovima to ponudio. Da ostanu američke baze na Kosovu, ali da se nama Kosovo vrati i da nas ne diraju zbog Rusa. Jer, pa i oni znaju da je to samo neki naš prkos koji skupo košta, a pritom, da malo otvorim temu sa Rusima, Rusi nam nikad nisu pomogli kad nam je trebalo. Pa pomogli su nam 2015. jel tako, u Savetu bezbednosti, kad su stavili veto na britansku deklaraciju, predlog britanske deklaracije o genocidu. Dobro, dobro. Ali to je samo, kako da kažem, pomoć iz kabineta u kabinetu. Ali da su nam ovako pomogli, da su, kad su došli ono na aerodrom. Ko je njima rekao da napuste Kosovo i Metohiju? E, tu su isto priče koji mi je rekao. Po nekima, tada je bio Putin, a tada je, jel Đinđić tada bio premijer ili je već bila ona vlada Zorana Živkovića, već sam zaboravio. Da. E, sad to je isto ostalo nejasno ko ih je oterao, ali po meni izgleda da su i Rusi jedva dočekali da se sklone odatle, jer im to mnogo nešto nije trebalo. E sada, kad sam otvorio Ruse, tu temu, reći ću nešto, iako me ne pitaš, o Navalnom. Da, to sam čekao da te pitam. Prvo sam teo da vidimo da raščistimo to oko našeg odnosa sa Rusijom. Dakle, kako nam to jesu pomogli, kako nisu? Pa uglavnom nam nisu pomogli. Kad kažem to, mislim od Berlinskog kongresa, ne od juče, od prekjuče. Oni su išli u savezi sa Turcima i sa Nemcima, ne vodeći računa o nama. E sad, ajde i ovo da kažem. Zašto Rusi nas, ne samo Rusi, ali i Rusi specijalno, Anatolij Kljosov, ruski akademik, da, je... U stvari američki, ajde, ma možemo da kažemo da je jedan i drugi, da je jedan i drugo, da. E, ali i u Americi je dobio po nosu. On je, jel da znaš šta ću reći, dokazao da je Srbija kolevka arijevstva, da je srpski gen R1A1 najstariji, da je star 12.000 godina i da su iz Srbije krenule sve arijevske seobe na sve četiri strane sveta. Tako da su, a isto je rekao i to, da je Jafet, najstariji sin Noja, krenuo iz delte Dunava preko Karpata sa svojim plemenom i naselio Rusku Niziju. Tako da Rusi nisu ni naša majka, niti starija braća, oni samo mogu da budu naša deca. Mlađa braća. Mlađa braća ili deca. Ja sam to ponovio za Kljosovim, da bi onda Velja Abramović, koji više ni sam, valjda ne zna za koga sve radi, kod Marića rekao da su Rusi su Dragana Jovanovića bacili u kontejner. Ako su bacili Kljosova, što ne bi bacili i mene? A što bi tebe bacili Rusi u kontejner? Zato što sam stao na stranu Kljosova sa tom pričom da smo mi najstariji narod na svetu, da je vinčanska kultura naša. I sad tu se otvara na tom Harvardu, gde je Kljosov jedno vreme predavao, Harvard drže Jevreji isto. Sprema se velika studija koja treba da dokaže da je Podunavlje,
to je svinčanska kultura da je jevrejska, a da smo mi tu dođoši. Hteli su u to da upletu Deretića, on očigledno nije na to pristao i posle toga nije prošlo 5-6 meseci, on je, jel da, dobio šlog, moždani udar, umro je u Svetog Save ovde u Beogradu u bolnici. E, tu nama preti ta opasnost, mi sad treba da možda da progutamo i tu žabu da je vinčanska kultura jevrejska. Ja je neću sigurno progutati, makar se zadavio, ali to je jedna od opcija jevrijskih koja se ovde locira na Srbiju. Ja sam svojevremeno, možda pre 25 godina, u NIN-u objavio jednu od najčuvanijih Mosadovih tajni, da u slučaju izraelsko-iranskog nuklearnog sukoba da se Izrael seli u Srbiju. Izložio sam svih 10 tačaka zašto je Srbija najizgodnija. Blizina Evrope, blizina toplog mora, plodna zemlja, a srpske političke elite su najkoruptivnije. To je takva panika nastala. Zvali su me iz američke, iz izraelske ambasade da dođem kod njih. Možete samo da dođete u Bermudski trougao. A ti misliš da misliš kao evo Kašogi kako je prošao? Ma dobro, da im idem na noge tamo, da mi sipaju neki stroncijum u kafu ili u sok, šta već pijem i da tako završim. E, kad sam već počeo da spominjem trovanja i čuda, oko Navalnog. Sad služi šta ću ti reći. Ja mislim da je Navalni živ. Da je samo sklonjen u nekoj udobnoj sibirskoj vili punog komfora dok prođu izbori. I posle može da ide u Nemačku, u Ameriku, gde, ali pod tuđim, jel da, imenom. Ovo izgleda šašalo. Ali, evo, odjednom i žena Navalnog se učutala i mama se učutala. A navodno su dali telo. A sad pazi, telo se za čas se dvojnik nađe. Uglavnom tišinka, kao da se ništa nije desilo. A da to nije, ispričat ću jedan drugi naš slučaj, Draža Mihajlović nije streljan 1944. godine, već je Stalin tražio od Tita da mu ga lično dovede u Kremlj. Draža je živeo do 1954. ili 6. Tamo i sahranjen je na groblju gde su sahranjeni Bulgakov, kako se zovu, svi ovi Gorki, svi ovi velikani, ali je Tito jedino molio da ne bude njegovo ime. Kao što su sada molili da i Navalnog ime se ne stavi. Zbog Draže je bio prvi žestoki sukob Leke Rankovića i Tita. Jer četnici su Leki zaklali brata, a majku prebili ovamo u logoru, na Banjici. Ali Tito mu je rekao da su to više interesi i da mora da se ispoštuje Staljin. Pogotovo što je Tito kad je otišao kod Staljina sa Dražom, on je 2 meseca čekao da ga Staljin primi, a on je otišao da moli za vojnu pomoć, materijalnu pomoć i da jedno krilo dođe ovde
na Sremski front i tako to. E, Leka Ranković je slao svoje ljude da ubiju Dražu. Naravno, nijedan se živ nije vratio. I tu je bio njihov prvi sukob, a drugi sukob je oko atomske bombe. Ali ajde se da ne otvorim i tu temu. Da sam znao, da me je Bjelogrlić pitao, kad je pisao scenario, taj film bi bio ne za jednog Oscara, nego za tri. Jer je Tito isto stornirao, onaj incident je izazvan namerno, nije slučajno, pa u Vinči, kad su išli da, tamo. Da, dobro. To mi je pričao jedan od preživljivih, Branko Lalović, koji je bio kod mene poslao u stranci. E, jer je Tito rekao da se to obustavi, a Leka nije hteo i onda je napravljen taj, izazvan taj akcident i tu je bio taj drugi veliki sukob, jer Tito se uplašio ili je imao informaciju da je već provaljen i od Rusa i od Amerikanaca da se radi na tome i da to može da nas zakošta i verovatno bi nas zakoštalo. Sama ideja da mi pravimo atomsku bombu je bila blesava. Ali eto, Titu se to u jednom trenutku učinilo interesantno, kao što mu se učinio interesantan i kosmički program, koji je prodao, znaš što, Amerikancima, pa ovi ga nisu doveli do kraja, pa su tražili, a uzeo im 2 milijarde dolara, ovi su tražili nazad pare i tako dalje, i tako dalje. Elem,